radio, naš radio predstavlja sa doktorom na ti. 60 minuta sa poznatima. Jedinstveni talk show Miška Jovanovića. Sa doktorom na ti. A koja je tvoja dijagnoza? Je bio sportista i imao jasan cilj u životu. Školovao se, učio, vredno radio i u svemu video fizičku i duhovnu lepotu. Igrao je fudbal, a onda se bavio tekvondom, skijanjem i brazilskom džiu-džitsom. Ceo Ciri gleda u njega kada on prođe ulicom. On je uspešan, komunikativan, profesionalan, tačan i vredan. Zato je najuspešniji menadžer ekskluzivnog restorana Hato u Cirihu, koji je od svih restorana broj 1. Njihova kuhinja je savršena, inspirisana sušijem, azijskom kuhinjom, ribom i salatom od patke. U restoranu Hato zapamtit ćete čarobne ukuse i zaloga je slatke. A da vam večera bude prijetna i fina, tu je i veliki izbor najboljih vina. Moderan ambijent, poznate ličnosti, a po želji i privatnost i intima. U ovom prostoru postoje 3 nivoa i uvek je prijetna i pozitivna klima. Dočekat će vas neko veoma zapažen i šarmantan, čovek sa stilom, a koji uopšte nije malen. On je harizmatični poliglota i jedan od najuspešnijih i najlepših menadžera u Cirihu. Bećirović Alen. Poštovani gledalci, nalazimo se u restoranu Hato u Cirihu i moje veliko zadovoljstvo da ovu emisiju sa doktorom na ti snimamo baš u ovom divnom restoranu i u prelepom prostoru. Moj današnji gost je Alen Bećirović. On je za mene najbolji menadžer u Cirihu, a i dokazano i za druge ljude. A zašto je on najbolji menadžer? Čućete od njega i kroz naš razgovor. Prvo želim ti dobrodošlicu, Alene, u emisiju sa doktorom na ti. I hvala ti što si me ugostio u ovom divnom restoranu. I nekako ja volim sa svojim gostima da se vratim jednim čudesnim vremeplovom u prošlost i krenut ćemo, predstavit ćemo tebe kao menadžera, ali da bi se došlo do te pozicije menadžera nije lak posao, ima mnogo truda i odricanja i rada, to ćemo čuti od tebe, ali vratit ćemo se malo u tvoje detinjstvo. Gde si ti rođen zapravo i gde si odrastao? Hvala da si došao Hato i da si me pozvao na tvoju emisiju. Ja sam rođen na Jesencama u Sloveniji, roditelji dolaze iz Bosne, pa kad su bili mladi oni su se preselili u Sloveniju, kao ja u Švicarsku prije 8 godina. Dobro. Odrastao sam u malom gradu, 20.000 stanovnika. I ti kao dečak, pošto svi mi imamo neke svoje želje i snove kao mali, da li znaš čime si želeo tada da se baviš? Da li ti je nešto bilo posebno interesantno što je možda totalno drugačije od ovog posla čime se danas baviš? Htio sam da budem doktor. Eto, sad imaš čas da ti je prijatelj doktor, da si ispunio. I to, to te je privlačilo, tako da razmišljao si da ćeš možda to biti, jel tako? Pa ja, mislio sam, ja sam čitao knjige. O medicinu. Uzimao sam knjige što smo imali kod kuće, što je mama imala. Pa sam ja to već malo studirao, ali uvijek sam htio da budem uspješan i uvijek sam bio kako biti u dijelu. Da, ambiciozan. Ambiciozan. Nekako te je privlačilo taj pravac, je tako? Jeste.
Dobro, nakon toga, pošto kada si krenuo u školu i završio ovaj, neku srednju školu i ostalo, kako si se usmerio dalje? Napravio sam ekonomsku školu. Dobro. Pa sam onda godinu dana nisam išao studirati, pošto sam htio da dođem u Švicarsku. Dobro. Pa to nije baš uspjelo najbolje, tada sam bio 17, sada 18 godina. Mm-hmm. Pa sam onda godinu dana radio, pa sam odlučio da idem opet u školu i napravio sam turističnu školu za ugostiteljstvo, turizam, da. Na Bledu u Sloveniji. Dobro. I tako da sam onda dva puta ošao u Ameriku. Uh-huh. I... Kako ti se čini Amerika u odnosu na Švajcarsku? Sad odmah da te to pitam. Kako je tamo organizovan taj management ili život ili turizam u tom smislu, a kako ovde? Da li postoje velike razlike? Pa meni se ovde više sviđa. Uh-huh. Pošto je nekako... Nekako je ima... Narod je zreliji, kako to kažem, ovaj... I tamo verovatno nekako, tačniji, kao yes, što yes, tamo je nekako previše... Kaotično, možda ja, da kažem. Ja, kaotično, ali je manje stresa. Mm-hmm. Ovdje puno ima stresa, znaš sam. Jeste, znam i sam, i napetosti. Napetosti treba malo, sigurno 3-4 puta više posla da osoba... Mm-hmm. Da uđe u to zapravo. Uloži, tako. Da nešto ostvari. Pošto Amerika je tamo ima masa, ako si malo pametniji, lakše ti je da se snađeš. Ako nešto sam otvoriš, neki fast food, neki biznis, to velika je masa. Švicarskoj nema mase. Iako imamo 7-8 miliona stanovnika u Švicarskoj, ali gradovi nemaju puno. Ovo je baš koristan savjet za sve mlade ljude, da nikada ništa nije gotovo. Svi mi gradimo neki svoj put i ne znamo gde će da nas odvede, ali prosto ti si bio ambiciozan, kao što si rekao, od malih nogu, da tako kažem. Uporan, istrajan, vredan, i onda si došao do ove pozicije i zapravo sada te vidimo, kada se nismo znali, kada sam te video prvi put, mislio sam da si model. Eto, taj tvoj san, da budeš u sakovu, da budeš tako uvek elegantan i uvek na nivou, se i ostvario. Ali mi ćemo sada pričati o tome kada si došao u Švajcarsku, i sam znam, pošto živim ovde 13 godina, nekako nije lak put da se snađete u Švajcarskoj, i svuda gde god odeš nekako moraš da se boriš, i to je početak jedan. Pa nije bilo lako, ja sam bio u Americi i trebao sam da dođem nazad u Sloveniju. Mm-hmm. I nisam htio da ostanem u Sloveniji, pa sam počeo da tražim posao, nešto sam sastavio sa malo preko interneta sam, pošto uvijek sam pričao njemački. Aha, to je isto dobro. Malo dijete, uvijek njemački, engleski, naučio sam preko televizije, gledao Crtani. Naravno, i to je sad. A koliko jezik, izvini, ali ne sada govoriš? 5 priča. A evo, to je stvarno za pohvalu. Yes, zaista za pohvalu. I kada si onda rešio da dođeš u Švajcarsku, kako je izgledao prvi tvoj neki kontakt sa ugostiteljstvom, turizmom? Pa ja sam samo tražio posao u 5 zvjezdica hotel, 5 star hotel. I tako sam dobio u Willy Honek. To je vrlo, vrlo poznat, lijep hotel u kantonu Nidwalden, tamo kod Lucerna. I tamo sam upoznao svoje prve mentore, jedan od njih je bio Peter Durer, još danas dobar drug. I F&B menadžer Rui Pereira. Oni su me puno naučili i puno su u mene ulagali. I ajde Alen u školu, ajde to, pošto ja sam i sam uvijek pričao, ja hoću da idem u školu, ja hoću ovdje da ostanem dugo, ja hoću ovdje, radio sam. Imao si jasan cilj. Da, ja, ali počeo sam kao Alen očisti ono, ajde ovo. A to je normalno, početak je, i bio si mlad. Ali puno sam čitao knjige. I u godinu i pol dana bio sam zamjenik svog šefa. Ali tad njemački znao sam, ali ne baš. Naravno, ti si usavršavao jezik. Imao sam
karakter i, kako se kaže, volju. Jest, volju. Jako volju i upornost. Upornost. Tako? Upornost da postigneš one rezultate u kojima si maštao. I nekako kada smo ti i ja privatno razgovarali, rekao si mi da si ti izabrao baš taj put, ono što si sada spomenuo, da hoćeš da radiš u luksuznim hotelima, u hotelima sa 5 zvezdica, zato što verovatno si pametno razmišljao, kao što i danas pametno razmišljaš, da naučiš taj posao na najbolji mogući način, da vidiš ono što je najkvalitetnije, a onda možeš da biraš gde ćeš raditi. Pa zato ja sam posle 3,5 godine napustio Villa Honeck, pošto htjeo sam da vidim druge hotele, sisteme, htjeo sam da dođem više, da. U Michelinovu zvjezdicu, ovaj, kuhinju, tako da vidim kako to funkcioniše. I onda sam radio sezone. U St. Moritzu sam bio u dobrom hotelu, onda bio sam u Park Hotel Fitzlau, gdje je bio hotel godine, isto ima naš Nenad Linarević, što je baš tada dobio drugu zvjezdicu. Svaka čast, mislim da su stvarno hoteli koji su vrhunski u Švajcarskoj. Vrhunski, pošto htjeo sam da imam dobar CV za kasno. Tako je. Da, evo, to je jedan savjet svim mladim ljudima koji se bore i grade trenutno svoj put. Slušajući i gledajući ovu emisiju, mogu mnogo da nauče od Alena, koji je sve to prošao, i nekako učimo na tuđim iskustvima i nešto što je neko prošao. Lakše nam je kada znamo da postoje razne mogućnosti. Teško je onome ko krči put i nekako ko je prvi put u tome, ali ti si naravno bio uporan, istrajan i došao si do nekog, da kažemo, do dobre pozicije, do onog, ostvario si negde svoje snove, ali još si veoma mlad, tako da ćeš i dalje... Da, danas učiš, još rastem. Tako je, čovjek uči dok je živ, ja tako? Pa zato ja sada hoću isto mladim i talentovanim osobama da pomažem. Zato sad i otvaram firmu za recruitment. Dobro. Pomažem kuharima, dobrim ljudima iz inostranstva i u Švicarskoj da nađu pravi posao i pravi put u karijeri. To je isto i humano i lepo od tebe, zato što mladi ljudi nekada često lutaju i ne znaju kojim putem da krenu. Luto i kome da se javi. I ti si sam lutao, o tome smo i pričali. I zbog toga je vrlo bitno da imaju jednu stabilnu osobu, nekoga ko je odgovoran, ko je tačan, ko je precizan i ko zna da radi ovaj posao na najbolji mogući način. Sve je disciplina i rad, konstantnost. Da si ti konstantno... I usavršavanje. Ja, usavršavanje.
Evo, mi ćemo sada doći na tu temu, glavnu temu, nalazimo se u ovom predivnom restoranu, a naši gledalci će imati priliku da vide kadrove iz ovog restorana i kako on izgleda. Kada uđete, jednostavno to moram da vam odam, ovako kao tajnu, kada uđete u ovaj restoran, on odiše zaista jednom svežinom, luksuzom, kao prvo, i gost se prijatno osjeća ovde i kada dođe da večera i kada ovako želi da popije piće ili čaj neki ili bilo šta, ali ja bih želeo da malo predstavimo više Hato restoran i da nam ti kažeš kakav je to restoran, koji je to tip restorana i kakve su vaše usluge. Pa Hato je, mi kažemo, Pan Asian Fine Dining. Mm-hmm. To znači miješana azijska kuhinja. Dobro. Imamo 15 gourmet poena. Mi smo vrlo... Zašto nas narod voli? Narod nas voli zato što smo vrlo... Mi smo kao osobe. Jeste, otvoreni. I mi smo vrlo otvoreni i naši gosti su kao familija. To je lepo. Oni kad dođu, mi se svi se grle. To je nekad kad prolazi pet i prolazi kroz restoran pun, grle se i od konobara do mene, do Maksa, od što je sushi majstor. Mm-hmm. Ljubimo se, to i veselje, radost je. Srdečna, porodična atmosfera, ja. Tako. To je isto veoma važno za jedan restoran, da se gost lepo osjeća, da osjeti tu kućnu nekakvu atmosferu, iako nije u svom domu, u svojoj kući, i da jednostavno, da mu bude prijatno da tu dođe i da dovede naravno i svoje prijatelje. Zato što najbolja reklama, koliko ja znam, je ta, ako ja preporučim svom prijatelju i kažem kod Alena je sjajno u Hato restoranu, on će svakako doći da vidi gde je taj restoran. I mnogi ljudi su me pitali, pošto smo već davno počeli saradnju, kakav je to restoran, gde je restoran, i onda sam im ja rekao da ćemo raditi ovaj lepi intervju i da će saznati više i o tebi i o restoranu, i sigurno će mnogo ljudi doći i da te poseti, što je isto dobro za vaš restoran. U ponudi vašoj meni karta, kako to izgleda? Ja sam probao i moram da kažem. Najpoznatija je salata od patke. Uh-huh. Evo, to su neki specialiteti. Najpoznatiji specialitet što imamo. Ali ima različitih od tempura, sushi, mesa. Mi imamo kako bi to rekli po naše, fish market. Dobro, to je riba. Uvijek, svaki dan dolazi riba. Sveža riba, brancino, dobro. Ima od raka, noga velika, mm-hmm. od Madagaskar. To su malo sve egzotične, neke... egzotične ribe, jaja. Mm-hmm. Tako da dim sum, mm-hmm. ima svačega, jaja. Da, moram da kažem da pored tih specijaliteta vi imate i tako možemo tako da definišemo mešanu hranu. Nije samo bazirano na, ako neko ne voli sushi ili neku drugu, znači naravno... Vegane, ima svačega, za svakoga. Da, tako da možemo da preporučimo ovaj restoran da je on za svačiji ukus, da može da pronađe svako ono što želi i što mu se dopada, a zašto da ne eksperimentišemo malo i da probamo nešto novo što nikada nismo probali, tako da vam toplo preporučujem da dođete u ovaj Hato restoran, prvo što ćete se lepo osjećati, što je prijatno i što je hrana odlična, a ono što ste čuli malo pre od Alena, malo je mesta, to moram da kažem, ovako, pošto govorimo naš jezik, u Cirihu, gde čovek može tako da bude opušten i da doživi tu srdačnost i tu porodičnu atmosferu. Uglavnom je to na nekoj distanci, kada odete u neki restoran, kada večerate ili u neki hotel. Eto, to je, ja mislim da je to još jedan plus za ovaj.
kako da stvoraš, ovde je predaj. Dolazi iz Londona i New York. E, pa to me interese, da. I vrlo je internacionalni koncept. Zato je to i ovde. Mi smo bili prvi restoran u Cirihu, što ti kad dođeš u restoran imaš house music i to je ko malo diskoteka i restoran. Pa to je odlično, to nigde ne. I to je puno u Londonu hype. Zastupljeno. Ja, hit. I tako da je naš, moj, moj drugi i moj isto... Prijatelj, ja, Wolf Akšal, dr. Wolf Akšal, on je taj koncept ustvario i mi smo se upoznali u Parku Telefisnao kad sam ja radio i onda kasnije sam ga vidio u St. Moricu u Carltonu hotelu i onda mi je rekao, ajde, ti moraš doći u Cirih. I ja sam i baš i htio u Cirih, tako sam onda odšao Borolak, on mi je pomogao i Borolaku nisam bio dugo. I onda je rekao, ajde, ti pašeš u Hato. I yes. Tako da sam došao kao treći šef i evo sad sam... Sad si ti šef, dobro, i glavni menadžer ovog restorana. Ja, ja. Mi ćemo da kažemo još, šta, koje su to osobine po tebi, šta ti možeš da kažeš da jedan dobar i uspešan menadžer treba da poseduje? Već si neki napomenuo karakteristike da neko treba da bude uporan, istrajan, kreativan, da kažemo tako. Dobar menadžer... Dobri živci. Dobro, i to ne, je istina. Mora znat... sa ljudima. Sa ljudima je najbitnije. Mora znat da čitaš ljude. Tako je. Mora znat da čitaš svoje ljude što radu za tebe. Tako pošto oni su ti ključ do uspjeha, pošto bez... Bez dobrih ljudi, bez mojih dobrih saradnika... I bez tima ja nisam ništa. Tako. Ja. Ovaj, i moj tim isto napravi mene, kao ja pravim njih. Tako je. I moraš davati, davat svoje znanje dalje. Tako. Ne smiješ biti egoist. Tako je, to se vidi odmah. I učenje, učenje. I usavršavanje. Usavršavanje, ja. Nekako,
nekako, naravno, mislim da je bitno i za jednog menadžera da ima jedan stav, da ume sa radnicima, kao što si rekao, ali takođe i da ima jednu pojavu. Ti imaš tu pojavu i onda kad te vide ljudi, jednostavno, ti privlačiš i tim nekim svojim fizičkim izgledom, zato je zadužena majka priroda, tu ne možemo da kažemo, ali ja treniraš i zahvalam Bogu da tako je tako, tako je. Da neke stvari, ne, da... Nažalost je tako da izgled isto nešto pomaže. Tako je, ali ako mislim, puno pomaže, još... ja, ali ako još imaš... Ja moram da kažem da morate da posetite ovaj restoran, jer kad njega vidite, osjećate će se kao na modnoj pisti. Hvala. Zaista i prijatan čovek, i pametan, i ovaj organizator dobar. Tako da mi je čast što si moj prijatelj i što sarađujemo, i što ćemo sarađivati i dalje. Jedino da pomenemo i to, kada si rekao o fizičkom izgledu, kada smo pričali, znam da ti treniraš. Jel možeš i to malo da nam kažeš šta treniraš, jer je i to ključ jednog dobre kondicije, dobrog izgleda. Pa jest, dobro je treniranje za psihološku i mentalnu snagu. Jest. Pa ja sam bio dugo godina u fudbalu. Mm-hmm. Pa sam onda izašao iz fudbala, bio sam u tekvando 3-4 godine. I onda kasnije sam skio, fitness, tenis, mm-hmm. a sada već jedno 2 godine treniram brazilski jiu-jitsu. Mm-hmm. Ja to težak sport, kako to izgleda? Evo jednom ćemo snimiti trening. Ja volim malo hrvanje i to muške, sportove, da. Ja. Tako dobro, da je super. Ja znam kada se sretnemo, Alen i ja, privatno i kada sretnemo ovaj divan restoran Hato u Cirihu, on je uvek zauzet. Znači, jednostavno, njemu telefon stalno zvoni, on ima mušterije, on ima ljude koji ga traže, tako da to je isto jedan pokazatelj dobrog poslovanja, uspešnog čoveka, ali ono što krasi jednog dobrog menadžera kao što je Alen, on zaista svakog čoveka ispoštuje, i saslušanje šta je želeo od njega, nađe vreme nekako, iako zaista je to, kao što si i sam rekao, jedan stresan posao. Zaista je stresan posao i psihički i fizički. Stresan je, ali bez ljudi i ja ne mogu ništa. Tako da ja uvijek imam poštovanje do svakoga. To se vidi, zaista, svaka čast. Nije važno, ja imam ovde... Različite vrste gosti. Poznate ličnosti. Tako da ćemo poslati. To ćemo poslije. Ali svakog poštenja treba, nikad ne znaš šta se krije iza sigurno, a i to je... neke osobe i šta je njegova historija i priča, tako da ja, poštovanje je vrlo, vrlo bitno. To je jedan ključ. I u mojoj familiji, to mi je otac. Tako, i to se vidi, jedno kućno vaspitanje koje ti posjeduješ kada te neko upozna, kada se druži sa tobom, prosto zato to želim da istaknem, jer je to jedan isto dobar primer ljudima koji gledaju ovu emisiju, pogotovo mladim ljudima, kojim putem bi bilo pozitivno da se kreću i kako da se ponašaju, pošto danas imamo razne oblike ponašanja, i televizija, i filmovi, i internet utiču da bude što više nasilja među ljudima, ali eto, ti si jedan odličan primer da ta energija koju ti posjeduješ može da se usmeri i kanališe na dobar način, i kroz posao, i kroz sport. Budi dobar ako možeš. Tako je. Ti se trudiš da... Ja se trudim, ali ne dajem se isto negativnim ljudima da se pustim, da me... Da te uvuku, da je vrtlom. Ja, samo izbjegavat negativan narod, mm-hmm. ja se pokušajem uvijek da družim sa dobrim ljudima, pozitivnim ljudima. Jeste, i to je ključ. I to je to, ne mora ništa da ide slabo. Tako, evo ja ću još samo da te pitam, pošto su sada božićni praznici i Nova godina, šta vi sve organizujete u ovom Hato restoranu, nevezano samo za Božić i Novu godinu, da li imate neke, kako ovde kažu, event ili događaje koji su karakteristični za Hato restoran? Pa imamo sada puno, mm-hmm. sad, pogotovo novembar, decembar, imamo vinsku klet. Dobro, kako to izgleda, šta će biti tu? Pa vinska klet, pa eventi od firme, mm-hmm. sad eventi za Božić, tako je, rođendan, i neki hoće da prave parti, imamo i privatni bar, lounge, mm-hmm. što isto, sad to je novo. Dobro. I postaje vrlo, vrlo popularno.
I sad je novembar, decembar naši najbolji mjeseci u godini. Tako je, nekako se slaže. Najviše, kako se kaže, prometa. Da, i mnogi ljudi dolaze. Ono što je karakteristično, kada si već to pomenuo, na prvom spratu se nalazi ovaj divan restoran, ali isto te prostorije koje si spomenuo imamo i na nivou ispod, dole, i nekako gledalci će to imati priliku i više puta da vide u mojim emisijama, pošto ćemo odatle nekada se javljamo i da kada su nam poznati glumci, pevači, gosti, i hvala ti na tome. A također, ti si pomenuo šta ljudi najčešće, koji su zahtevi, šta žele? Žele neku privatnost ili da to bude proslava neka rođendana sa prijateljima, ili kako to funkcioniše u Hato restoran? Pa, kod nas imaš isto mogućnost da rezervišeš čitav restoran ekskluzivno. Dobro. Sad imamo opet u novembru, jedan event što su hoće ekskluzivno da prave party i seminar. Šta hoće? Vole tu fleksibilnost, pošto kod nas dolaze isto, kuhar dođe na sto, da, šta hoće da jedete, simpatično. Vole, pogotovo dole vole, pošto je privatno. Jeste, i to je nekako onako intimno. Cirin je popularan za bankire, za... Tako. Ima, Kažu, pare leže na cesti u Cirihu, i oni isto vole malo da se sakrivaju nekad. Tako je, nekako se možda prijatnije osjećaju kada je to i neće da su puno u publici, ja to nudim. Naravno, pa to da pozovemo što ljudi. Sad mogu da ugodim, probam, naravno sa nekim limitom, ali ima svačega. Naravno. To su uglavnom i rođendani, i privatne zabave ili parti, tako da ljudi se verovatno prijatnije osjećaju. Zaista vidite da će naši gledalci kako izgledaju divno te prostorije. To je kao da ste u vašoj dnevnoj sobi koja je lepo aranžirana, kao i čitav restoran, ta dekoracija i dizajn zaista je karakteristika Hato restorana. I ljudi se lepo osjećaju, prijatno, također mogu da probaju razne vrste vina, pošto vi to imate, vaš podrug. Ja. Tako da je i to nešto što privlači ljude i da bi došli ovde i možemo da pozovemo sve zainteresovane ljude, ako ne znaju gde je najbolje mesto u Cirihu, da dođu u Hato restoran i da saznaju i da vide te lepe prostorije. Ono što smo malo pre napomenuli, da su mnoge poznate ličnosti dolazile i prošle kroz Hato restoran. Mi sada, bilo bi nam potrebno mnogo vremena da nabrojimo sve te poznate bankare, privrednike, uspešne ljude, da tako kažemo, ali od možda nekih poznatih zvezda koje interesuju naše ljude i u javnosti su širo je poznate, ko je posjetio ove restorance? Pa bila je Tina Turner, bio je Roger Federer, njega znam i osobito. Ne družimo se. Naravno, ali se poznajete, tako je. Imali ste priliku. Upoznao sam ga već dva puta, jednom u Hato i jednom drugom hotelu. DJ Antoine, ako znate pesmu, Welcome to Saint-Tropez. Naravno, je isto dobar drug. Tako da bilo je dosta. Clarence Seedorf, bio fudbaler od AC Milana, Real Madrid i tako. I naravno još mnogi će dolaziti i prolaziti kroz ovaj restoran, kako i kroz emisiju sa doktorom na ti. A i zadnji put je bila Kristen Stewart, glumica. Iz Twilight. Eto. Vidite sve ko dolazi u ovaj restoran, tako da nemojte da propustite priliku, nikad se ne zna koga ćete da zateknete u ovom restoranu. Zato što ovo je zaista, kada sam pričao nekim svojim prijateljima i oni nisu mogli na početku da se sete gde se tačno nalazi, rekli su da, pa to je onaj ekskluzivan restoran. Evo, ja sam kroz ovu emisiju želeo da približim ljudima da taj ekskluzivan restoran zaista ima široku ponudu, da se ljudi prijatno osjećaju, što je isto najbitnije, i da imaju sjajnog menadžera Alena koji se trudi da sve to tako uspešno funkcioniše, da dobro izgleda, a zajedno sa svojim timom, naravno, koga nećemo da zaboravimo i da ne spomenemo. Evo, za ove praznike možda da kažemo zajedno našim gledalcima neku božićnu ili novogodišnju želju. Ili šta ti želiš sebi u narednoj godini, možda je to. Pa, da budeš uspešniji. Da budem uspešniji. I da se još uspešniji. Otvorio sam jednu firmu u januaru, što sada raste, i hoću da otvorim još jednu, sad u početkom 2020. I
Ženim se februara. Odlično, to je lepa vest. Tako da stvaram familiju i više idem... Mirnim putem. Mirnim putem, ja. Kako to i dolikuje, a sve to... A i svakome drugom želim uspješnu godinu. I ova da se lijepo završi i sljedeća da bude dobra. I sve najbolje. Alene, ja ti želim da ostvariš i one sitne snove, znači one velike, mislim da si već ostvario ili si na dobrom putu da ih ostvariš, a naravno, bit ćeš ponovo moj gost kad budemo razgovarali i o tim drugim aktivnostima koje ti imaš, o toj firmi koju si spomenuo, da ti se zahvalim na gostoprimstvu i da ti se zahvalim što si tako jedan divan čovjek i dobar menadžer i čast imati ovakvog prijatelja kao gosta. Također. Mi se vidimo u sljedećoj emisiji sa doktorom Nati. Doktorom na ti. 60 minuta sa poznatima. Jedinstveni talk show Miška Jovanovića. Sa doktorom na ti. A koja je tvoja dijagnoza?